nam zameraju da se retko u emisiji bavimo poezijom. Budale, hoćete poeziju? Evo vam poezije. Marko Tomaš je samoubica. Marko Tomaš je nužno zlo. Marko Tomaš je paučina i pretežak kofer. Marka Tomaša možemo definirati kao pijanicu, a možemo ga zamisliti i kao žigola. Na nekom jeftinom mjestu poput Bulonjske šume, okruženog kuratim ženama ili sisatim muškarcima, kako je već kome drago. Marko Tomaš kad vidi loptu, odmah poleti da je šutne. Marko Tomaš je lažov, laže do granice kad sam počne vjerovati u vlastite izmišljotine. Marko Tomaš smatra da je život puka konstrukcija sjećanja i da su laž i istina jednake, jer svi drugačije svjedočimo istom događaju koji se ionako nije ni dogodio, jer se oko toga niko ne može dogovoriti. Marko Tomaš nikada ne razmišlja. Marko Tomaš obožava nebuloze. Marko Tomaš nada sve obožava živjeti, putovati, radovati, piti, probati droge, odlaziti u krevet s različitim ženama, padati u euforiju, skakati po sobi potpuno go sa zastavom u rukama. Što moguće lepo izgleda, ali... nadamo se da večeras u našem studiju ipak to neće činiti. Dame i gospodo, naš gost večeras, pesnik Marko Tomaš! Ćao, dobrodošao. Izvoli. Dobio si posao, onaj, naredna moja promocija. Može. Bićeš recitator. Nisam pesnik, ali mogu da pročitam. Može, može. Dobro nam došao, u Beogradu si već nekoliko dana. Jesam. Inače živiš u Mostaru. Pa kako izgleda Beograd očima pesnika? Nadahnjuje li, inspiriše li, napisali ga što god? Ponekad i katkad. Da. Kao i svaki drugi grad. Ja kao nominalno živim u Mostaru, zapravo najviše nekako proteklih godina živim u autobusima, vlakovima i avionima i hotelskim sobama. I naravno i gostinskim sobama mojih prijatelja, diljem ove bivše nam zemlje. Sam rekao da je pravi pesnik. Ne, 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 nema on kuću, njemu je kuća sve. Kuća putujuća, da. Ne, mislim, bukvalno svi smo, da sad spavaš po mene. Mogu ti reći nešto poetično, ja sam sam sebi kuća. Pravi, živi, pravi živi pesnik. Još uvek živi pesnik. Da li si posjetio 7 knjiga? Malo mi knedla zastade u grlu. Opušteno. Da, posjetio sam sajma knjiga. Najveće zvezde sajma knjiga, ako je verovati medijima, su jedna reality zvezda i jedan osuđeni ratni zločinac. Sjajno! Postoje li, Marko, po tvojim informacijama neke nesretne zemlje u kojima su na sajmovima knjiga najveće zvezde pisci i pesnici? Suludo. Pa po mojim saznanjima postoje neke zemlje, s tim da nisam siguran da li one postoje samo u lažnim vijestima i na televiziji ili u stvarnosti, jer ja te sajmove još nisam posjetio, ali navodno postoje, pa dođu pisci pa se promoviraju i tako. No, u ovom vremenu ja... vidio sam tog nekog simpatičnog dekicu kako su ho, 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 smije iz jednog štanda. Da, da, da. I od nekog mi je bio poznat. Mislio sam da je Djed Mraz, ali onda sam shvatio da kad sam gledao prenos ICTI, znaš, kao iz Haškog tribunala, da sam ga viđao na tamošnjoj televiziji. Eba, jeste i deda je, a i smrzneš se kad ga vidiš. Da, da, da. Na neki način jeste Mraz. Tako da je Mraz, da, jeste. Donosi zimu u vaše krajeve. I u naša srca. Marko, u pesmi, jednoj od tvojih najlepših pesama, moguće najpoznatijoj, Pismo Venjički, kažeš: Znaš li da sam ja Dalmatinac, Sabot, Soli, Burovit? I Srben da sam, Venja, Bosančina, Slovenačka, pravi kameni Hercegovac. Jugoslavenčina što se kupa samo subotom prije dnevnika, prdi pod jorganom i ne želi naći pristojan posao. Je li za pesnika, a pesnik valjda po službenoj dužnosti teži slobodi o kojoj smo malo pre pričali, olakšavajući okolnost da si nekako od svuda? Kada bi se, je li, usjedrio... Pjesniku jeste, ali onako, znaš, kao privatnoj osobi, to zna biti nekad nezgodno. Znaš, ta iskorijenjenost. Kad lutaš, nužno je da će se u jednom trenutku izgubiti. Znaš, tako da, evo da se moraš vraćati, znaš, i tako. Ali sve u svemu mislim da to doprinosi nekoj širini vidika. Znaš, ono, sve što se dogodilo proteklih 30 godina nekako nas skučilo, postali smo klaustrofobični i jedini način nekako da otvorimo umove jeste da putujemo i da upoznajemo ljude. Da opet budem poetičan, jel? Pošto našu emisiju gledaju i deca, Marko, reci nam sada kako se postaje pesnik. A pošto našu emisiju gledaju i odrasli, reci nam zašto. Mislim, od čega živiš? Iskreno da ti kažem... Ali prvo za decu, kako se postaje pesnik? E.
Ja sam u životu tražio kao da prođem, što bi rekli Dalmatinci, lišo, znaš, kao mislio sam idem naći nešto što će mi biti lako kao da radim jednostavno, ne moram 8 sati nigdje da sjedim, pa kao ide se ja baviti pisanjem. Onaj, pošto sam volio užasno da čitam i onaj, tako rekreativno sam u tinejdžerskom dobu već počeo da pišem poeziju, sam odlučio kao da probam od toga da napravim zanimanje, međutim, dogodilo se, umjesto da što manje radim, ja radim sve više i više i sve napornije kako bih mogao da ostvarim egzistencijalni minimum. Ovo nije bilo baš poetično, pa nije, ali istinito. Ali istinito. Pa šta ću, onaj, gledao sam televiziju proteklih dana, pa mi tako neke frazetine uletile u mozak. Da, treba dozirano. Da. Ona, bila je... Zoki, samo nešto, izvini, mogu da te oprosti? Bila Zoki. Je... Zoki? Bila je... Da, izvini. Ona, ako možeš samo ovaj, ministru Lončaru cigaretu jednu... A, može, evo, poklon, predićem. Zlatibora Lončara, molim vas. Za ministra zdravlja. Ručno smotana hercegovačka škija. Ajde, neke sa srećom. Evo, da popuši da. Ministar. Hvala. Davit ćemo ovde. Bila je tako blizu da sam mogao osjetiti njene nagone. Ostala je kratko jedan oslikan trenutak. Otišla je tiho pred jutro, na prstima, krećući se unatraške kao nevješto bačen nož. Nije tajna da žene privlači taj nesputani slobodni duh pesnika, da žele da postanu deo pesnikovog ushićenja, inspiracije i ceo taj, kako da kažem, akvarelom slikan svet kafanskog dima, noći, muzike, poezije, zanosa i umetnosti, žene žele da zajedno sa pesnikom zadrže za sebe, pa polako da se malo i proredi po kafanama. Jel baš moraš da pušiš u dnevnoj sobi i izađi napolje pa puši? Pa i te pesme. Kada ćeš naći neki pošten posao? I koliko godina imaš? Sram te bilo. Marko, žene vole pesnike. Evo, Zoki, sad si me posjetio na moju partnericu, pa sam malo rekao, što se ovo događa, kao, kad se promijenilo... Nije bazirano ovako, na istinitim događajima. Kad se ovako promijenilo, pa onaj, ne znam, ali mislim, ono, ima tu gomile romantiziranja, onako, znaš, ono, pretjeranog, ali ljudima trebaju bajke, znaš, ono, ljudima trebaju bajke i otuda i književnost i sve to, pa i ta fama, onaj, ta romantika kao navodnog noćnog života i svega ostalog. Nije da se ne vodi, ali znaš šta, godine idu, pa onaj, malo se proređuje. Pa dobro, proređuje se i kosa se proređuje. Priroda ide, da, apsolutno. Tvoja nedavno objavljena zbirka pesama nosi naziv 39. maj, evo ovde možemo je videti. Da mi gospodo, iskrenost koja krasi pesme Marka Tomaša prisutna je i u nazivu zbirke 39. maj. Dok mnogi uvijaju, daju prazne obećanja, najavljuju bolje živote i zlatna doba za dve, najdalje tri godine, Marko Tomaš izlazi sa konkretnim datumom. Kad će biti bolje? 39. maja. Benzin pojeftinjuje? 39. maja. Otete penzije se vraćaju? 39. maja. Sve će biti do jaja? 39. maja. Tati je rođen, jel tako? Ali zato 39. Nisi shvatio još jednu stvar. Da. Onaj, što sam ja predvidio? Kad se prođe kroz onaj tunel svjetlići, vi ćete zapravo ući u bolju budućnost ravno u 39. maj. Pravo se izlazi na 39. maj, Danilo. Tako je. Uđite! Hvala lepo. Ja se nadam da će ova knjiga krasiti police naše redakcije. Da, naravno, hoće. Ponio sam i kemijsku, pa ću to poslije potpisati. Hvala, dame gospodo, Marko Tomaš dok potpisuje posvetu.